Gdje ste ljudi, ja sam Marshall i danas igram u Minecraft. Ok, ja sam već ušao u Minecraft i neću još puno da podržavam ovaj klip, ovo mi je prva epizoda i očekujem da snimam jako puno epizoda i da. Ukoliko vam se sviđa ova epizoda, lajkujte, šerite, subscribeujte. Ok, ajdemo ovamo da uzmemo malo drva. Evo ovdje ćemo. I sad mi nešto lago, imam 50 fps zato što mi skida mi se Call of Duty, pa to će biti malo teže snimati, ali uspjeću ja lako. Tako da ne brinite se, vi ništa, izlazit će epizode, potrudit ću se da izađu svaki dan, ako ne izađu svaki dan, bar će svaki drugi dan izlaziti. I ajmo da uzmemo sav ovaj oak wood i napravimo crafting table tu i napravit ću jedan kramp. Ok, idemo da uzmemo malo kamena. Ako ovdje ima kamena u ovom pesku, ima sandstone. Evo ga i običan kamen. Tako. I daći ćemo gore s peskom. I ovo će biti serijal na srpskom. Dakle, to što je na srpskom ne znači da ne mogu da ga gledaju Hrvati, Bosanci, Crnogorci i svi drugi. Oho. Nešto smo našli. Ovo ću ovako da zatvorim. Ohoho. Nešto jako lepo smo sada našli. Uzet ću ovaj kamen kako bi mogu da popenjem gore i da napravim kameni kramp, da bi uzeo ovaj metal, to što smo našli. I samo sada mi ne dođe neki zombi ovamo. Tako. I uzet ćemo ovo i ovaj. Ok, to nam je, ja mislim, dovoljno. Idemo sada gore. Ok. I da napravimo jedan kameni. Tako. A sići ćemo dole sa drvenim. Jer ja nikad, kako se kaže, ja volim da štedim. Dakle, nikad neću da potrošim nešto dok mi ovaj skroz ne pukne, ali ovo ću morati sa kamenem, zato što ne može drugačije da se pokupi. Imali smo mnogo sreće na početku što smo našli ovaj rudnik i samo da smo našli još i malo uglja bilo bi stvarno dobro, ali nema veze, iron je još bolji i da. Ok, sad ćemo uzeti ovu stvar, neću, napravit ću mač. I idem da ubijem, tamo sam na početku vidio ovce i svinje. Tako da ćemo imati i hrane i moći ćemo brzo da prespavamo. Ok. Ovo je znači prva epizoda. I ja nemam baš neku temu šta o njoj da pričam. Dakle, trenutno ću pričati samo o Minecraftu. I tako, a u drugoj epizodi ćemo već pričati o nečemu i da vidimo ovdje svinje, ali ne znam gdje su ovce. Sjećam se dobro da sam vidio bio ovce, ali dobro i svinje mnogo vrede. Jer vidim da će nam trebati hrane. Izvinjavam se. Uj, to ove svinje baš dosta hrane daju. Ajmo da ubijemo još one 4. To će nam biti dovoljno za početak, a kasnije ćemo možda i pronaći ovce u daljem putu.
Ok. Evo ga. I sad ćemo da pogledamo da li nema ovdje nekih ovaca. Nema baš, mislim ne vidim ih. Već mi treba tamo da ih bude. Ali ne mogu sad tamo da gledam. Aha, evo ovaca. Ajde, uzet ćemo još ove svinje. Dobro je. Ne treba nam još više svinja. Trebaju nam ovce, ali ne mogu da trčim sad. Evo, uzet ću ove 3. 1, 2, 3. Tako, to nam je dovoljno. I sad ćemo da ispečemo to. Znači stavimo crafting table, napravimo peć. Stavit ćemo drvo i rav počope. Ok, za to vreme ćemo mi napraviti jednu sekiru. Idemo da uzmemo drvo. Ajde, odmah ću napraviti krevet, u stvari nemam još. Falim 3. Da, ajde, ispečit ću još ovu i ostavit ću se ispeći još ova jedna. Čekaj, neće se ispeći, treba će još jedno drvo. Neće. Dobro, uzet ću ovo ćemo sad da pojedemo. Tako, već sam puno 2 samo, to je mnogo ekstra. I idemo odmah da napravimo taj krevetić. Ajmo. I idem da uzmem ovamo drva. Pošto vidim da je ovamo lepše drvo, ne onaj jungle wood, nego običan wood. I evo ga i clay. Njega bismo isto mogli uzeti, ali to neću sada. To ćemo uzeti malo kasnije. Ne znam koliko snimam već, tako da ću još malo da prekinem epizodu. Mislim da bi to bilo dosta. Epizode će biti ljudi po 10-15 minuta. Ne mogu ja toliko dugo, nemam ja toliko vremena. Tu sad će i škola i fudbal, treninzi 2 sata i svašta. Tako da ovdje ćemo još 3 drveta, ajde, i taman će pasti noć, idemo da spavamo i to je to od mene. Ok, još ovo drvo. Ovo će mi biti malo više, koliko vidim, da bit će malo više. Da ćemo ovdje i pokušati ovako, ne možemo. Stavit ćemo sandstone. I aj sada probamo, tako. I uzet ćemo sandstone s ovim. I još jedno drvo i bit će nam to to. Sad ne znam da sam ostavio ono pećnicu i ono crafting table, ali nema veze, naći ćemo, to je onako lako napraviti, nemamo ništa u peći. Ali to je tamo, već znam. Eno ga. Ok. I šta još da vam kažem, to bi bilo to ljudi za prvu epizodicu. Ako vam se svidjela ova epizodica, ostavite koji like, šerujte video i subscribeujte. U sljedećoj epizodi ću pokušati da nađem malo drva, malo uglja i da napravimo neku kuću. Do sljedeće epizode se vidimo, možda je danas izbacim, ali ne verujem. Dakle, odmah posle ovoga sad stavim da se renderuju i idem na trening, tako da neće biti baš lepo. Tek za 2 sata taman se ja vratim s treninga, ovo se izrenderovalo, stavim da se kače na YouTube i to je to. Onda sutra snimam drugu epizodu i da, evo zalazi sunce. Vidimo se ljudi, poz! Kada dođe leto i hladu kada primim, iz grada nestajem, ko da sam Houdini. Idem na more, idem na safari, ide celo društvo, ide